I pozdrav ljudi, dobrodošli u još jedan novi klip sa Remom, nadam se da ste svi dobro. Danas imamo ogroman update, neverovatan update koji smo dobili upravo u CSGO-u, a to je da su izbacili TRAIN, ubacili Ancient u competitive mapu. Na turnirima ćemo gledati Ancient, ljudi. Ja iskreno nisam mogao da verujem kad sam vidio, ali dobro, mislim ima tu dosta još nekih promjena. Kokoške su dobile promjenu, sada izgledaju drugačije. Ima tu nekih skinova novih i to ćemo da pređemo da vidimo. Stvarno lud update, ne znam šta da kažem. Znam da i vi iščekujete da vidite šta se sve promenilo, tako da ćemo brzo da krenemo. Pre toga imam samo da najavim da na Trovu sam krenuo da grindujem ECL, ukoliko ne znate šta je to, nešto kao FPLC, FPL, i prvih 10 dobijaju neke nagrade u skinovima. I odlučio sam da svaki put kad osvojim neki skin dam na giveaway vama ukoliko budete na Trovu, tako da zapratite Trovo, obavezno trovo.live/Rema, i tamo na Trovu ćemo raditi giveaway svake nedelje. Imam i jedan dogovor za vas, ok? Svaki put kad neki od mojih klipova novih dostigne 1000 lajkova, ja izbacujem novi klip. Znači, to je dogovor. 1000 lajkova na ovaj klip i sljedeći izlazi odmah čim ovaj stigne na 1000 lajkova. Znači, obećavam, svaki put dok vi poštujete dogovor, poštovat ću ja, tako da vidimo koliko ste u stvari dobri, a ne posle Rema batalio YouTube. Kažu meni ljudi, brate, na streamu, ja sam streamovao kad izašao ovaj update, neki late night ECL grind, i kažu, izašao update od Gigabyte. I ja u fazonu, šta li su to radili za Gigabyte, brate, i ulazim i prvo što sam pročitao je ovo, brate. I kad sam pročitao ovo, we have a few updates today, beginning with the active duty map pool, TRAIN has been removed and Ancient has been added. Braćo, ovo kad sam pročitao, verujte mi, znači, ludilo mozga, Jelena Rozga, nisam znao gde se nalazim. Stvarno nisam znao gde se nalazim, ne sprdam se. Ovo je bolest. Tako da, show this thread. Ancient Day site has been reworked, i kao nešto su tu menjali, ovo ono, a onda imamo ove skinove, kroz njih ćemo također da prođemo, i novi model kokoške koja je okej. Okej, brate, kokoška malo onako crnja, brate, petao, malo petao. Braćo, ja da budem iskren, kad sam video ovu mapu, iskreno mislim da jednostavno nije to i ono što treba kanteru trenutno, a reći ću vam i zašto. Evo, na primjer, ovdje izlazite mid, okej, ovo je mid, okej, tu možete da se pucate s igračima koji igraju potencijalno ovdje, sve to razumem, ali braću, zašto ovo, brate? Zašto ovo? Šta ćemo da se jurimo, brate, oko ovog stuba, brate? Da igramo šuge? A, ti si šuga, a ne. Šta, brate, ovo je, znači ovo je po meni nepotrebno ovdje. Ali evo, taj A site koji su kao promenili, ovdje ima neki prolaz, ovdje ima izlaz, znači bolest. Ali ono što je dobro je, na primjer, što odavde sam primetio da možete da pikujete ovaj ugao morat ćete drugačije malo. To je kao taj A site, okej, ovdje možete isto da idete, ko je igrao mapu iz operacije znaće. Ali ono što me poprilično iznenadilo, s obzirom da ja nisam igrao ovu mapu, što možete da blejite ovdje, brate. Znači ovo je već, znate, ovo je već next level, brate, ovdje. Ovo ne bi trebalo da bude moguće, ako ćemo iskreno da blejite tu. Još uzmete onog agenta što je zelene boje, brate, i uklopite se u ovu mapu, stanete gore, postanete biljka, napravite ace svaku moguću rundu, brate. Taj zeleni agent ne može ni da se vidi, ja mislim, ovdje koliko dobro, tako da, brate, šta vam kažem, ova mapa ne obećava, barem za sada. Nebitno, ulaziš tu na A site, odavde sa kao CT spawna možeš da prođeš, nebitno, možda flankuješ CT spawn, krećemo ka B. I sad imate naravno izlaz ka midu, što je okej, gledate mid, čekajte da neko pikuje, možete da gledate i malo pasivnije, da se krijete iza ovih vrata, imate kao neki ugao, ovdje možete pikujete i tako to, nebitno. Ali krenete ka B, ništa specijalno ovdje, dosta štekova, imate i s jedne i sa druge strane, možete da stanete ovdje, možete da igrate ovamo blizu, da pokušate da pikujete nešto ovdje preko vrata, AWP-om ili tako nešto. Ovdje imate još jedan štek i ovdje imate još jedan prolaz koji isto također može da prođe sa B sajta. Izvinite, sa B sajta, sa mida. Kad dođete sa mida možete da splitujete ovdje short brzo. Tako da možete da dođete do B sajta. I ono što sam također provalio je da je ovaj zid u potpunosti bušan. Tako da možete da overite igraču ukoliko se kriju ovdje. Međutim, mogu i oni vas nazad da spamuju naravno. Ali u potpunosti možete da bušite ovo. Ovdje možete da dobijete boost, da pikujete sajt. To je otprilike to. Razlog zašto mi se ne sviđa ova mapa pokazat ću vam sad. Evo, ovako je možda najlakše, brate, da vam pokažem zašto mi se u stvari ne sviđa mapa, da pokažem ovu mini mapu. Naprimjer, ovo ovdje mi je veliki X, brate. Ovo ovdje mislim da može mnogo bolje da se uradi, a to je da se napravi samo jedan prolaz ovdje i da smo lagani što se toga tiče. Kao i ovo ovdje, brate. Zašto bi se mi vrtali ovdje ovoliko, brate, umjesto samo da ovdje imamo jedan prolaz, da li ovako, da li samo jedan ovako da vodi i u potpunosti smo lagani, ako ćemo iskreno. Ovdje je okej, razumijem, splituješ B i od ovamo dođeš, to mi je okej. B site mi je čak i možda okej, ali A site i ovi prolazi ovo, brate. Stvarno mi nije jasno, zašto bi uopšte to imali ovdje, brate, imaš jedan izlaz ovdje, imaš drugi izlaz ovdje, možda bude čovjek ovdje, možda bude čovjek, znači bukvalno. Stvarno milion prolaza, brate, gdje možeš, brate, da imaš i to mi se jednostavno ne sviđa, brate. Nažalost, braćo, nemam kutiju da vam pokažem sve skinove, tako da ćemo gledati ovako po slikama, pa ako dobijem neku kutiju u budućnosti, onda ćemo da prođemo kroz sve, ali vjerovatno ćete već vidjeti do tad. Svakako, da pogledamo, brate, imamo SG553 Heavy Metal, koji izgleda okej, ništa specijalno, tu kao ima ove neke bolje šta su veće, ovdje ide kao grafit neki, okej, ništa specijalno, realno. Onda imamo Glock koji kao vidim mu se ovdje meci, šta je veći, kao možete to, okej, ništa specijalno po meni, lepo izgleda, možda u gameu izgleda bolje, šta znam, svako vam je ruka oko ovdje oko pištolja, tako da šta znam. Onda imamo M249 koji je totalno nebitan u mom skromnom mišljenju, po meni totalno nebitno. CZ prelepe, brate, iskreno ovako kako izgleda ovdje prelepa. Stvarno, veoma dobro izgleda kao ova neka ptica šta je već orao, ovdje je zmaj ili... Ovo nije zmaja, ovo je zmija valjda, brate, nemam pojma. Ali svakako veoma lepo odrađen CZ, svaka čast. Onda imamo, brate, UMP koji je okej, ništa specijalno za plavi skin, okej. Onaj CZ je plavi skin isto što je poprilično dobro. Ovo totalno nebitno, brate, ima ovaj stiker kao banana, ovo što piše CSGO, kaos. Nova, po meni isto nebitna, šta je ovo, ono, maslačak, šta je, brate, ovo šta sam upravo rekao, brate. Onda imamo ovaj Cyber Shell P250 koji po meni izgleda poprilično lepo, brate. Vi pišite u komentarima poslije koja vam se najviše skin sviđa. Onda Negev, Dev Texture, po meni ništa specijalno, nebitna puška svakako. Mac 10, Nintendo neka fora, brate, ovo okej, lepo je, sviđa mi se. Ovaj Deagle je prelepo, brate, gledajte vi ovo. Ako ga neko bude otvorio, pošaljite mi, brate, na 7 dana da pucam, brate, malo ovim Deagleom. Ovo je možda nešto najlepše što sam vidio, gledajte, piše Trigger Discipline ovdje kao fora, bravo, brate, bravo, svaka čast za ovoga koji je napravio ovo. Ovo mi se poprilično svidjelo, brate, ovaj crni kalaš, ne znam kako će izgledati u gameu, ali, brate, ovdje izgleda poprilično dobro, nemam pojma, neko ima taj neki vibe, ono, kao gangsta nešto, ovo, ono, ali, šta znam, vidjet ćemo, možete stikere dobre u boji, nešto da malo dobije neku živahnost, nešto, šta znam. Može da se igra s ovim kalašem poprilično onako sa skinovima ovo ono. MP9 Food Chain, dobar, dobra MP9-ka iskreno. Sviđa mi se ovaj kao neki grafit šta je već. Onda idemo na XM. XO, ništa spec, brate, ono, autoshop karetka koja kupuje. Galil, brate. Kako je dobar, vidite vi ovo, brate. Ovo mi se baš sviđa, ovaj Galil je vrh. Onda idemo na USP, trade, brate, vidite vi ovo. Evo ovo se vidi, brate, gledajte, piše da su prilika radila. Tako što se vidi, brate, kvalitet ovog skina i zaslužuje da bude crven. I posljednji skin, ovo neka Joker MK, brate, vidite, neku istripovana je malo ovo ono, ali sviđa mi se, brate, kako izgleda. Svaka čast iskreno za ovu MK-u. Kedzor i Nanu, svaka čast, brate, lepo su uradili ovo. Tako da, šta drugo reći, svaka čast, brate, za odabir Valve za ovaj novi case, tačnije, stvarno su odradili dobar posao, tako da se nadam da se svima sviđa, znači da se svima sviđaju ovi novi skinovi i sve ostalo što je update-u. Ovdje imamo neki kao Wingman update, ovom nisam rekao, ali to na koji igra Wingman, to je to. Imate neke dve nove mape dodate, to su Moka i Grind, ako hoćete da grindujete. Haha, ubi se Marko. Ali da, to je otprilike to što se tiče ovog update-a. Mislim da je poprilično dobar, osim ove mape koje su bacili naravno, ali neću da osuđujem prerano, jer nikad se ne zna, braćo. Ne znamo šta ćemo sve da dobijemo, šta ćemo sve da vidimo, da sačekamo par meseci da vidimo kako će profesionalni igrači igrati na toj mapi, onda ćemo da pričamo ostalo, važi? I bacite obavezno like na ovaj video, nemojte to da zaboravite nikako. I mi se vidimo u sljedećem klipu, kao što znate nastavite da gledate da moje, nastavite da igrate deathmatch i samo nastavite da fragujete.